U subotu 30. augusta održano je 7. po redu Stiško poselo na izletištu Zaova. Ovaj etnofestival hrane i folklore, koje tradicionalno organizuje turistička organizacija opštine Malo Crniće, ove godine okupilo više takmičara i posetilaca nego prošle. U programu Stiškog posela, kao i Klupi ljubavi, novinama na izletištu Zaova govorila je Jasna Jović. Iza nas konkretno možemo da vidimo vredne takmičare koji se nadmeću u spremanju gulaša i riblje čorbe, a takođe su, ja mislim da se već završilo takmičenje u ribolovu. Manifestacija protiče veoma uspešno, drago nam je da se prijavio veliki broj takmičara, mnogo veći nego prethodne godine, imali smo čak oko 80 i više od 80 prijavljenih takmičara, što znači da se ljudi ovde lepo provode i da treba da negujemo takve manifestacije. Imaćemo kulturno-umetnički program na kraju manifestacije, krunišemo manifestaciju kulturno-umetničkim programom u kome možemo da se zahvalimo različitim kudovima koji su došli iz udaljenih krajeva i koji se druže ovde na jezeru Zaova sa nama i nadamo se da će biti zadovoljni i da će dolaziti i narednih godina. Imamo udruženja žena iz Stamnice, stamničarke iz Petrovca, iz Požarevca, naravno naša udruženja žena Gergine iz Kobilja i sestra Jelica nas nisu izneverile i ja bih se ovom prilikom zahvalila svima koji su došli tu. Napravili smo klupu ljubavi za sve parove koji žele da njihova ljubav večno traje i da simbolično katancem zaključaju svoju ljubav, a imali smo sreću i podršku donatora. Izašli su nam u susret javno-komunalno preduzeće Čistoće iz Malog Crnića, Fero Batuto koji je napravio klupu ljubavi, restoran Lug i Kompromis dizajn iz Požarevca i zajedničkim snagama smo napravili nešto lepo, jednu novu atrakciju po ugledu i na svetske metropole. Kakva je konkurencija i atmosfera na Stiškom poselu i šta je sve potrebno za dobar gulaš i riblju čorbu, saznajemo od takmičara ovog festivala. Ovo je prvi put, drago mi što je kolega pozvao, on je, da kažem, ima lokalnu saradnju sa opštinom Malo Crniće, sa turističkom organizacijom i on je pozvao nas, kolege, da učestvujemo u ovom takmičenju, pa sad, ko je bolji nek pobedi. Kakva je konkurencija? Velika, dosta je ekipa i nadamo se onaj ko je najbolji nek pobedi. Šta je sve potrebno za dobar gulaš? Za dobar gulaš treba strpljenje i začini koji su iz prirode. Znači ništa veštačko, ništa da kažem na prevoru, nego klasika, paradajz, paprika, luk, što tiče ribe čorbe, riba iz Dunava, prirodna, za gulaš domaće meso, domaće začini to. Što se tiče gulaša, po tradiciji kaže da je potrebno za riblju čorbu tri vrste ribe. Neko većinski mnogo, ali tri vrste ribe. Mi imamo, sticam okolnosti, imamo pet vrsta ribe, a za gulaš smuđ, štuka, som, bela riba, ali što se tiče gulaša, to će kolega, on je majstor za gulaš. Za gulaš imamo gulaš od divljači, imamo divlju svinju i srnu. Nisam, ovo mi je prvi put sada, iz nekih drugih razloga, pošto idem po celoj Srbiji, onda sam otkazao na neka mesta da bi došao ovde, da i ovde uveličamo ovde takmičenje. Kakva je atmosfera? Pa, prošle godine je bilo po priči ovih drugih i da je bilo bolje, mada i sada je lepo, ima za sada i mislim da će kasnije da dođe narod i da će da bude lepo. Ako ne dođe, bitno je druženje, izlazak u prirodu, to je najbitnija stvar. Znači da smo pored vode u prirodi, to je ako nagrada dođe, dođe, ako ne dođe, drugi put. Nema tajne, samo veština, znači dugo iskustvo. Ja kuvam čorbu već nekih 15 godina, znači ima malo nekih tajni, nije da nema, ali znači u suštini je samo iskustvo. Kao i svaki kuvar koji godinama stiče sve više i više iskustva, tako isto i za čorbu. Neizostavan deo Stiškog posela je i udruženje žena, sestra Jelica iz Malog Crnića, a što su ove vredne ruke pripremile za ovaj štand, saznajemo od predsjednice ovog udruženja, Marijane Veljković. Udruženje žena sestra Jelica se bavi promocijom tradicije kulture
opštine Malo Crniće i našeg kraja. I ovde se predstavljamo sa tradicionalnom hranom pored strukture naših baka, ali prilagođeno ishrani današnjeg savremenog čoveka. Tako da ovde imamo razne slatke i slana jela sa našeg područja. Udruženje je osnovno 2007. godine, znači malo pre nego što je Stiško Poselo počelo. Mi zaista, znači, maltene na svakoj manifestaciji dobijemo neku nagradu, da li izgled štanda, da li neko jelo slano ili slatko, tako da smo i nadamoći. Da ćemo nešto dobiti, sad vidjet ćemo. O tradiciji koja se uspešno nastavlja govorila je Goranka Stević, predsjednik Skupštine opštine Malo Crniće. Na moje zadovoljstvo nastavljamo tradiciju veoma uspešno, tačno je, obišla sam sve štandove i sva udruženja žena, veoma sam impresionirana sam njihovim umećem, što su sve njihove ruke uradile, što su tokom noći spremile da bi u ranim jutarnjim časovima bile ovde i aranžirale njihove stolove. Komisija je završila svoj posao, tako da očekujemo proglašenje najboljih. Imamo iz čitavog našeg okruga, mogu da kažem i regiona, sada sam upravo upoznali i Makedonce, Grnčare koji su stigli na moje opšte, to jest naše opšte zadovoljstvo. Veliki broj takmičara u ribljoj čorbi, kuvanju ribljoj čorbi i kuvanju gulaša. Nešto smo se potrudili da promenimo ove godine. Tradiciju nastavljamo. Drago mi je što ima puno mladih, što znači da prenosimo tradiciju sa kolena na koleno, uče od nas da bi nastavljali dalje, ali ima i starih. Non stop smo, čitav dan sam sa narodom. Tako da i ovogodišnje Stiško Poselo je tako i zamišljeno da se opštinsko rukovodstvo ne razdvaja od naroda. Svi skupo ćemo da degustiramo gulaš, turistička organizacija koja priprema za jedno između 300 do 500 ljudi. Tako da će to biti veoma interesantno i nešto neobičajno do sada i uopšte u celoj Srbiji. Tako da smo ovog dana za narod ovde i da čujemo kako njihove dobre utiske, tako i one loše, da popravimo naredne godine. A što se tiče kako oni budu rekli i njihov osmeh na licu nam govori da li je manifestacija uspela ili ne. Znači ovde smo zbog njih jer vidimo da svi stvarno sa zadovoljstvom dolaze u Zaovačku šumu i baš je manifestacija posećena za razliku do sadašnjih u većem broju, a nadam se da će sledeće biti još više.